Ah da, čuvena Castlevania. Vreme je došlo da odemo u najmračnije odeje na svetu. Ako ste uzeli da igrate ovu igru, imate veoma važnu misiju, a to je da uništite kletvu velikog zlog grofa. Ali, na vašu nesreću, svi su večeras kod kuće, duhovi, slepi miševi i sva ostala čudovišta koje ni ne možete da zamislite. Morat ćete da prođete kroz svih 6 mračnih spratova ovog dvorca, pre nego što uopšte budete imali priliku da se sretnete sa grofom lično. Ali, na vašu sreću, vaš magični bič i vaša tesnica će biti od izuzetnog značaja, a možda usput i nađete po koje oružje. Ali, jednom kada stignete u najviše odaje zamka, budete sigurni da će vas grof čekati spremno na okršaj do smrti. On se spremao za taj okršaj čitavih 100 godina. Sad je samo pitanje, da li ste vi spremni? Pa pošto nemam šta drugo da radim, jesam, spreman sam.